Gospodine Radenković, Ministarstvo unutrašnjih poslova od septembra meseca sprovodi pojačanu kontrolu u zonama škola. Da li nam možete nešto više reći o tom projektu? Kao i s početka svake školske godine i od početka ove školske godine Uprava saobraćajne policije će sprovoditi akciju škola. Ona će trajati tokom septembra, naravno po potrebi ćemo raditi kontrole i u toku oktobra meseca i u nastavku školske godine. Ono što jeste apsolutni prioritet i Ministarstva unutrašnjih poslova i Vlade Republike Srbije jeste bezbednost dece u saobraćaju, što je i potvrđeno strateškim dokumentom, strategijom bezbednosti saobraćaja, prema kojoj je kao glavni cilj predviđeno da nema poginule dece u saobraćaju. Zbog toga je ova akcija jako, jako važna. Mi ćemo biti u zonama svih osnovnih škola i u Beogradu i u čitavoj zemlji, naravno. Ono što jeste najbitnije, aktivnosti u kontroli saobraćaja će biti usmerene na otkrivanje i sankcionisanje onih prekršaja kojima se najviše ugrožava bezbednost, pre svega deca, to su prekršaje prekoračenja brzine, nepropisno parkiranje u zoni škole i ono što je jako, jako važno, nepropisno prevoženje dece u vozilima, što je nažalost bio čest slučaj u prethodnom periodu, dakle na roditeljima je veliki deo odgovornosti. Pored toga dodali bismo da će biti sankcionisano i nepropuštanje pešaka na pešačkom prelazu, a uporedo sa merama u kontroli saobraćaja biće organizovana predavanja kroz nastavni predmet bezbednost dece u saobraćaju u okviru projekta Zajedno je bezbedno kroz detinjstvo. U toku prvog polugodišta ta će predavanja biti za učenike prvog i drugog razreda, a u drugom polugodištu za učenike trećeg i četvrtog razreda. Da li nam možete nešto više reći o tom nebezbednom prevoženju dece kada roditelji dovoze dece u školu? Koji su to najčešće greške koje oni prave? Nažalost, i analize Agencije za bezbednost saobraćaja, a i podaci o broju prekršaja pokazuju da veliki, veliki broj roditelja decu prevozi na nebezbedan način. Kada je reč o deci školskog uzrasta, prioritetni prekršaj jesu da se deca prevoze uz nekorišćenje sigurnosnog pojasa u velikom broju slučajeva i čak i na prednjim sedištima, što je nedozvoljeno za decu koje su mlađe od 12 godina. Prema podacima Agencije za bezbednost saobraćaja, to možemo da iznesemo podatak da svega 60% dece u Srbiji roditelji prevoze na zakonom propisan način. Nažalost, kao posledica toga jeste činjenica da nam više od polovine dece u saobraćaju stradaju kao putnici u vozilu. Evo, od početka ove godine, nažalost, imali smo petoro poginule dece u saobraćaju, što je činjenica sa kojom se ministarstvo apsolutno ne miri, nažalost, ali sva ta deca su poginula u svojstvu putnika u vozilu. Dakle, jako, jako bitno je na roditeljima, pre svega, bez obzira da li se radi o putovanju od nekoliko stotina kilometara ili nekoliko stotina metara ili desetina metara, uvek decu prevozite na zakonom propisan način. A kakve kazne očekuju osobe koje se ogluše o ova pravila ispred škole, da ne propuste pešake? Mi ćemo sankcionisati sve prekršaje koje budemo uočili u toku septembra meseca i u nastavku školske godine. Ono što je jako bitno ovde u jednoj osnovnoj školi gde se nalazimo danas u Zemunu je naš kolega koji pre svega preventivno deluje na učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise, na decu naravno da im pomogne da bezbedno pređu ulicu po potrebi. Naravno, ukoliko otkrije neki prekršaj, on će taj prekršaj sankcionisati i kazne se kreću u zavisnosti od težine prekršaja, od uslovno rečeno onih lakših prekršaja u novčana kazna u fiksnom iznosu od 3000 dinara, pa imali smo nažalost slučajeve i ekstremnih prekoračenja brzine u zonama škole ili vožnje pod dejstvom alkohola, gde kazna može biti kazna u zatvoru od 30 do 60 dana uz naravno zabranu upravljanja motornim vozilom, kaznene poene, tako da mnogo, mnogo bitnije od same kazne i sankcionisanja prekršaja jeste da sačuvamo bezbednost dece. Još jednom ću ponoviti, to je apsolutni prioritet, u velikoj, velikoj meri zavisi bezbednost dece od ponašanja učesnika u saobraćaju. Nažalost, evo možemo da iznesemo podatak, tokom prošle godine, tokom akcije škola, za svega jedan mesec imali smo više od 15.000 prekršaja u zonama škola, što je apsolutno nedopustivo, od toga je oko polovina bila prekršaja prekoračenja brzine. Kada govorimo o edukaciji dece, policija će raditi aktivno na tome da ih nauči kako da pređu pešački prelaz, kako da dođu do škole. To će biti organizovano u toku redovne nastave ili kao neka van nastavna aktivnost? Nažalost, u ovom trenutku i dalje nismo uspeli kao ministarstvo i kao društvo da implementiramo jedan predmet koji će biti posvećen bezbednosti saobraćaja. I dalje sprovodimo projekat Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, gde se uglavnom ti časovi sprovode kao dopunski predmet i nažalost svega jedan čas u toku školske godine. Kada je reč o nastavnoj jedinici bezbednost dece u saobraćaju, ona će biti sprovođena, kao što sam malo pre rekao, ove godine za učenike od
prvog do četvrtog razreda, u prvom polugodištu za učenike prvog i drugog, u drugom polugodištu treći i četvrti razred i u okviru te nastavne jedinice deca će imati prilike da nauče kako da se bezbedno ponašaju u saobraćaju kao pešaci, što je najbitnije, kako bi bezbedno mogli da dođu do škole i da se vrate svojim kućama, kao biciklisti i kao putnici u vozilima. Evo, dodaću još jednom, znači mi tu, tokom tih predavanja, utičemo na decu da na svoje roditelje utiču, da ih bez obzira na dužinu puta bezbedno prevoze u vozilima i verujem da će i ta predavanja imati pozitivne efekte, tako je bilo u prethodnom periodu, iskreno očekujemo da će biti tako i ove školske godine, utoliko više što se uglavnom ta predavanja radi interaktivno kao radionice, uz korišćenje poligona gde deca mogu da uče na simuliranim realnim saobraćajnim površinama, tako da eto, očekujemo da će i ta predavanja uz meru kontrole saobraćaja dati svoje pozitivne efekte.